Čelnici Merošinske opštine na čelu sa predsednikom opštine Bojanom Nešićem u novogodišnjoj noći obišli su sve dežurne ustanove i povodom novogodišnjih praznika uručili im prigodne poklone. Znate ko je? Zamenik, pomoćnik direktor direkcije. Poštovani vas kao dežurne. Zvolite, srećna vam nova godina. I predstojeći praznici, lepo se provedite, jes da ste ovde na dežurstvu, šta radi? Pa to i vi. Samo idemo i polima još dežurstvu da prođemo. Direktore, zameniče i ostalo gospodo koja ste večeras dežurni u direkciji, drago mi je da vidim da direkcija radi posao zbog koga je osnovana, radi dežurstva zbog zimskog perioda. Zbog toga je lokalna samouprava i ja kao predsednik lokalne samouprave odlučio da vama za ovu novogodišnju noć poklonimo prigodne poklone i nadam se da ćete i dalje raditi posao zbog koga ste u direkciji. Izvolite. Srećna nova godina svima. Večeras smo obišli sve dežurne ustanove i dežurne službe koje su i u policiji, u domu zdravlja, u elektrodistribuciji, u direkciji gde dežura štab za vanredne situacije. Svi su na svojim mestima u ovoj novogodišnjoj noći, što je za nas veoma bitno, svi se oni brinu za našu sigurnost i našu bezbednost. Tu su da nam pomognu, zbog toga sam i ja kao predsednik opštine sa rukovodstvom, sa zamjenikom, pomoćnikom i direktorom direkcije, gospodinom Mitićem iz Balanjca, obišli sve i uručili prigodne poklone, čestitali im predstojeću novu godinu. Nadamo se da će ovakav način rada u ovim ustanovama da se zadrži, da poželim svim građanima opštine Merošina i cele Srbije srećnu novu godinu i novogodišnje praznike, da ih lepo proslave, a da mi u novoj godini učinimo više za njih, jer oni to zaslužuju.